me internacionalnu školu se uzeti 6 godina. Engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođete hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Tako lepi i kvalitetni. Zakorači u svet senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje.
E, dobro, mi nastavimo našu priču i ovaj, nekako ovako su nam prošle i vesti, a boga mi je ovo što mi zovemo reklamni blok. I sada je tu sa nama, pre svega, gospodin doktor akušer ginekolog Vanja Milošević. Doktore, dobar dan, dobrodošli u vašu, našu emisiju, naše televizije, BN televizije, Nove televizije. Globalno se gledamo i gde god da ste, iskoristite tu priliku pa pitajte ili posavetujte ili ukažite na neke možda probleme. Danas ćemo, boga mi, pričati o nekim problemima, o čemu nego o bebama. Ali ovog puta doktor Milošević nije došao sam, nego u pratnju gospođe Mile Todorović, koja je predsjednik udruženja, kog udruženja? Centar za, ajte vi, reproduktivnu etiku za bebe. Mila, recite mi, evo ga, držimo ovaj vaš flajerčić, šta to znači tačno? Pa, ukratko, mi smo savjetodavni informativni centar za pomoć ženama i njihovim partnerima u situaciji krizne ili neželjene trudnoće. Šta to zapravo znači? Dakle, žene, ako otkriju da su u drugom stanju, a nalaze se u nekoj kriznoj situaciji, prosto im je potrebna pomoć da se snađu u tom trenutku. Znači, u periodu kada otkriju da su u drugom stanju, to je neka peta, šesta nedelja, do zakonskog roka do kada imaju pravo, uslovno rečeno, da rade abortus, one su u jednom vrlo stresnom stanju i potrebna im je podrška i pomoć. Znači, naši savjetnici pružaju pomoć, daju sve potrebne informacije o medicinskim, o psihičkim i duhovnim posljedicama abortusa. Znači, borba protiv abortusa, tako? Tako je. Znači, pre svega pravo vremena informacija za žene šta zapravo znači abortus i koje posljedice snosi sa sobom. Savjetovalište, to je ono, odzvali savjet i to je ono što je light motiv vaše priče. Tako je. Kako u tom smislu, ajde, pre svega psihološkom, je tako, prevazići neke stvari. Međutim, vidimo da su tu razni vidovi pomoći predviđeni, pa čak i materijalni, je tako. Kako se, izvinite, u ovom sistemu još uvijek, a o tome doktor će Milošić malo više da priča, kad mnoge stvari nisu ni zagrebane još uvijek, a lepo ste rekli neke stvari već na samom uvodu, kako se borite upravo sa takvom vrstom pomoći, ajde da kažem, možemo pričamo, da neko dođe popije kaficu, to neko šta puno, ali kad neko nema para, kad je to razlog za odustajanje od deteta, šta onda radi? Pa, da vam kažem, situacija te krizne trudnoće, uslovno rečeno, samo dovodi, iznosi na svetlost i na površinu neki problem koji već postoji. Znači, beba sama po sebi ne predstavlja kriznu situaciju. Ono o čemu se najviše govori jeste u pitanju ta materijalna situacija, jeste težak položaj žena. Često su te žene same ili bez partnera, nisu u braku, često u pitanju treće ili četvrto dete, što naravno predstavlja veliko opterećenje za porodični budžet. Ali ono što je suština jeste da žene i njihove partneri razumeju da je u pitanju ljudski život i da pre svega treba da razmišljaju o tome kada donose odluku za bebu ili protiv bebe. Znači, mi imamo sada ultrazvučnu dijagnostiku, mi znamo da bebino kuca srce sada od 18. nedelje i naše, pre svega, naš light motiv i cilj jeste da mi ženama predočimo da je u pitanju beba i da treba sve da se uradi da se taj plod zaštiti. Odlična stvar, mislim, ovo je sve ono čemu se mi i čemu težimo, što je nama motiv da ženama predočimo sve moguće komplikacije na koje one mogu da naiđu prilikom ako jedne složene hiruške, pre svega intervencije, jer kao što često znamo da kažemo, lako je žene izvući dete iz utrobe, ali teško iz glave. I ono što je suština, ja sam to tako i shvatio, često sa tim ženama kada nakladno pričamo dolazimo do jednog poražavajućeg podatka i to bi trebali da iz centra da pretpostavljam i shvatili su težinu da većina tih žena da im je bilo predočeno sve ono na što mogu da naiđu i u smislu fizičkih, a i psihičkih komplikacija da bi verovatno odustale od tog abortusa i otprilike oni zauzimaju onaj prostor koji bi trebala država da odradi, da taj savjet, što ja nekako šali kažem za odbijanje od abortusa, da postoje, mi imamo te ambulante za adolescentnu ginekologiju, međutim, plašim se da mnogo malo posvećujemo pažnje upravo na tome da odvraćamo žene, ali čime? Time surovim i ponekad vrlo zapanjujućim činjenicama koje se tiču pre svega njenog zdravlja, jer, kažem, izvedena je u najboljim uslovima,
od strane najboljih doktora, to je jedna složena hiruška intervencija. Znate, hiruška intervencija u kojoj vi nešto što je zdravo izločite i odstranjujete. Da paradoks bude još veći. To je nežna reč za ubistvo. I ja sam posebno zahvalan za... Da. Pa ja mislim da ne smemo da se libimo da to i nazovemo ubistvom, jer to i jeste na neki način ubistvo, a ovaj centar za reproduktivnu etiku, centar za bebe, na neki način nadopunje ono što bi trebalo, mislim da možda i mi radimo, a to je da te žene i blagovremeno informišemo i da budemo možda i strpljiviji nego što jesme. Znate, sad je činjenica vrlo poražavajuća da žena samo na osnovu svoje volje može da odluči do 10 nedelja da li može, da li hoće i da li treba da izvrši prekid. Mislim da kad bi se svi zajedno uključili, da bi problem bio mnogo manji nego što jeste. Na stranicu u jutarnju kafu stigla su neka pitanja. Jedno od pitanja, ja sad moram malo da pravim neke male digresije, međutim, hoću da kažem interesantno, evo doktor već gleda ovde, od pitanja primjene laparoskopije u ginekologije, uvođenje zdravstva u škole, o čemu smo često pričali, prevratno, ljudi potenciraju, ali pazite sad ovo, set pitanja koje se tiče upravo onoga koje bi mogli mlade majke buduće da pitaju vas u tom savjetovalištu ili doktora. Znači, ishrana u trudnoći, zašto tu se voli krastace ili tako nešto, zašto imaju prosebne prohteve, pa onda stres u trudnoći, pa seks u trudnoći, pa alkohol, pušenje, droga u trudnoći, pa majčino mleko, da li postoji neka dobra zamena, pa šta su suplementi i šta je to, doktor, ajmo da krenemo od posljednjeg pitanja koje je veoma interesantno, ja nemam pojma šta je to. Šta je to irigator, kada ga treba koristiti i da li je neophodan? Možemo sad napraviti to neku vrstu digresije, odnosno na ovu temu, pa da odgovorite konkretno na opite oko tog irigatora? Ne, pa sredstva za ispiranje, vaginalne ispiranja i, znate, žena u trudnoći je posebno uplašena što za svoje zdravlje, ali još više za zdravlje ploda. I onda u takvom stanju njene, na neki način, zbunjenosti, često nemaju prave odgovore od banalnih stvari, da li smeju ili ne smeju da koriste vaginalete, da li smeju ili ne smeju da koriste irigator. To su sredstva najčešće kada se u toj noći dođe do poremećaja bakterijske flore, znači tog vaginalnog sekreta, često se preporučuje sredstva za ispiranje. Međutim, sad tu ima veliki predrasud da žene po prirodi stvari misle da u toj noći ne smeju ništa i da bežac i pomisli da se bilo šta radi. Čak je i ultrazvuk, znate, imamo krajnost da od onih koje bežu do ultrazvuka, plašući se eventualno nekog zračenja, od onih koji bi htjela svaki drugi dan da rade ultrazvuk. Međutim, kao što je u životu sve stvar mere, tako i u trudnoći. Kada je nešto neophodno, onda je neophodno bez obzira da li je, i mi uvijek tu vršimo procenu, da li nešto eventualno može da ugrozi plod i majku pre svega. Tako što se tiče tih irigatora, posle sve stvari... Kada ga treba koristiti, da li je neophodan? Znači, samo kada je poremećena bakterijska flora, kada je cervikalnim brisom i vaginalnim sekretom. Znači, ne na svoju ruku nikako i ništa. Žena kad je u trudnoći ne treba da radi na svoju ruku. Inače, zato na neki način postoje ta savjetovalište za trudnice u kojima sve te njihove strahove, pitanje, a to su sve u stvari pitanje koje... u suštini jesu vrlo bitne za njih, znate, to neko bi rekao ishrana u trudnoći. Međutim, žene su uplašene od toga da li mogu da koriste napitke tipa kafe, čaja, da li, mislim, znate, što se tiče pušenja, tu smo izričiti, alkohola izričiti. Droga. Mada postoje pedijatri koji tvrde da jedna čaša dobrog crvenog vina nije zabranjena. A što se tiče alkohola... Šta vi mislite, doktore? Pa isto mislim da, znate, jedna umerenost u svemu pa i u tome je okej, zato što u životu inače treba imati meru. U trudnoći, kažem, poseban je problem što su one pre svega uplašene i taj strah ne treba da shvatamo površno. Tu smo da pomognemo, postoje savjetovalište za trudnice, evo i ovakvi centri koje ja pozdravljam. Znate, ovo je veliki i ozbiljan problem, ne samo nas, ginekologi i lekara, nego uopšte društva. I mislim da država i društvo treba da se uhvate u koštac sa nečim što je možda najbitnije trenutno u ovoj državi, to je da dobijemo zdravo i živo potomstvo. Jer, kao što često kažem,
ako nas za 30 godina ne bude, a po svojim tendencijama idemo ka tome, onda će sve ove druge priče biti bespredmetne. I... Nama ne treba onda atomska bomba uopšte, da se plašimo nje, nego više da se plašimo ako neki realni stvari. Poražavajući podatak koliko se abortusa uradi godišnje, da to gradovi veličine jednog velikog, možda Niša, Kragujevca. Neste. Da prvo ne znamo, skoro smo bili u jednoj emisiji gde mi ne možemo sa sigurnošću da kažemo prvo koliko se tih abortusa uradi. Mi nemamo čak ni evidenciju to. Onda ozbiljan problem je što se mlađe populacije, znači devojke koje su tek zakoračile u život i u taj reproduktivni period, se usuđuju i odlučuju na tako jedan veliki rizik. A treća stvar, komplikacije koje ne nastupe posle toga mogu da budu ponekad i pogubne, da je u pitanju i glava. A sve to može da se izbegne jednim, kažem, pravovremenim, blagovremenim i od strane ljudi koji su upućeni to. Drago mi je da u ovom centru postoji potreba da se svi uključimo, i ginekolozi pre svega, ali psiholozi, socijalni radnici, jer to je, kažem, zajednička briga svih nas. Dobro, evo, ja sad čitam dok je doktor pričao, malo pazio sam pogled, reč je o abortusima, i tu su ti aspekti raznorazni u pitanju. Postoje, jel da, doktore, situacija kada to je jednostavno neminovno, kada su neki poremećaji u pitanju ili bolest. Ali postoje, najčešće su neki razlozi koji... Frapantan je podatak da od onog ogromnog broja prekida trudnoće, ja mislim da procentualno na prstima jedne ruke možemo da izbrojimo prekide koji su neminovni, kažemo, znači postoji jasna medicinska indikacija. Sve ostalo je ovo o čemu mi pričamo. Jedna gospođa, sada već gospođa, mogu da čitam malo iskustvo koje je vrlo, vrlo interesantno i može da bude indikativno, pa da vas na neki način usmeri sve one mlade dame, pretpostavljam, koje možda sad u ovom trenutku razmišljaju šta ću, kako ću, kud ću. Kaže, prekinula je trudnoću, prvu trudnoću, zato što nije, uplašila se. Strah od roditelja, strah od okoline, jedna nepoznata situacija, tako dalje, tako dalje, pa je prekinula trudnoću, onda sad posle toga priča, ja ne mogu sve da čitam doslovce, ali to je rezime svega toga. Nažalost, kaže, sad citiram, tu trudnoću koju sam prekinula svih ovih godina bolujem. Ona sve ovo vreme, a prošlo je od tada 30 godina. 30 godina bol, padnja, tuga, da nešto što nije moralo se dogodi, kaže, e sada kaže da ste vi pomogli u savjetovalištu da to na neki način pokuša, ajde tako da kažemo, da prevaziće. Da, to je jedna takođe oblast bitna kojom se bavimo, a to je savjetovanje žena koje su imale iskustvo abortusa, jer se one, veliki broj njih se suočava sa nečim što se zapravo zove postabortivni sindrom. Ukratko, reč je o tome da se potiskuju osjećanja tuge, jer zapravo nema priznavanja tog gubitka. Mi, ako je u pitanju gubitak nekog drugog člana porodice, imamo recimo ceremoniju sahrane, opraštanje i tako dalje. Međutim, kada je u pitanju izgubljena beba, tog te zapravo situacije nema, da dolazi do opraštanja od tog gubitka. Tako da ljudi, žene i njihovi partneri takođe, znači jako je bitno da se to odnosi i na muškarce, potiskuju takva negativna osjećanja i sve to može da dovede do jedne eskalacije koja se onda zajedničkim imenom zove postabortivni sindrom. Šta to zapravo znači? U nekom periodu života, kada zapravo ti odbrambeni mehanizmi prestanu da funkcionišu, praktično dolazi do toga da ljudi ne mogu više da nose taj teret i potrebna im je psihološka podrška. U toj situaciji nastupamo mi, ali jako je bitno da se prepozna gde je koren problema, da se ne traži zapravo koren problema u nekim drugim stvarima, u nekim manifestacijama, na primjer, kako nastaju noćne more ili tako dalje, nešto sa čim se te žene suočavaju, već da se prepozna da je koren tih problema koje one imaju upravo abortus i da se na tome radi. Znači, da se postepeno suočavaju sa tim negativnim emocijama, kao što je osjećanje tuge, srama, žaljenja, i da se te emocije prerade, da bi, naravno, te žene mogle da dobiju neku viziju za dalji život, rasterećeni od tog iskustva iz prošlosti. Dobro, ali pomenuli ste muškarci. Koliko oni pate, koliko su oni u tom smislu pogođeni takvom jednom situacijom, da li su, jer manje pričamo o njima i tom nekom aspektu priče. Znači, da li smo mi muškarci toliko bezdušni, da se baš briga, samo da rešimo problem ako možete što bre, što bezbolnije, da čak navodimo
partnerku da to što preočisti i kako bismo bili relaksirani i nastavili da živimo lagodan život kao pre. Ako je to uopšte, onda je lagodan život. Recite mi, da li dolaze muškarci u vaše savjetovanje? Dolaze muškarci, to vrlo često. Nekad se desi da nas kontaktiraju upravo partneri gde žena želi da izvrši abortus, a muškarac ne. Znači, to je jedna situacija o kojoj se možda ne priča toliko često, ali ti muškarci se suočavaju sa vrlo ozbiljnim problemima. Problem je u tome što se zapravo, muškarac je rođen i stvoren da bude otac i da zapravo se posveti svojoj ženi, da ima tu ulogu zapravo vođa u porodici, međutim kada ta uloga na neki način bude ugrožena, ostaju brojne posljedice. Sad postoje muškarci koji žele dete, postoje oni koji ne žele, čak prisiljavaju ženu na abortus, njima je lakše naravno da abortus plate da bi tako jeli sa sebe skinuli neku odgovornost i krivicu, ali ja bih rekla, bez obzira na to da li muškarac želi ili ne želi bebu, ako dođe do abortusa, to u svakom slučaju ostavlja posljedice. Da li će se te posljedice prepoznati odmah ili kasnije ili će biti dovedene u vezu sa abortusom, to ostavljamo vremenu da se vidi, ali treba znati koje su to posljedice. Pre svega, upravo zbog tog potiskivanja tih emocija, to može recimo biti alkoholizam, dakle razni oblici zavisnosti, porodično nasilje, sve ono o čemu se danas govori, što je vrlo evidentno u našem društvu, porast nasilja, veliki stepen ubistava unutar same porodice partnera, mi ne znamo gde je konac svega toga, zbog čega su ljudi nasilni. Razni oblici zavisnosti, rekli smo od alkohola, od pornografije, od droge, tako dalje. Znači, to su sve stvari koje itekako utiču na muškarce. Dakle, i oni treba vrlo ozbiljno da se pozabave tim posledicama. Ništa tu ne bi dodao. Nije, da. Ništa tu ne bi menio. Evo ovde, otprilike, dolazimo do onog možda ključnog problema na koji smo mi ukazali još pre 3 godine, a to je možda uvođenjem zdravstvenog vaspitanja u škole sa posebnim osvrtom na reproduktivno i na seksualno vaspitanje. Bravo, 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 bravo. Čak i u osnovnim školama mislim da bi otprilike ušli u srž problema, jer tu decu treba edukovati što je ranije moguće. I mislim da je to na neki način možda i jedino ispravno sada rad, priča, edukacija, savjetovanje, da to je jedini način koji je nama dostupan i koji je u stvari moguć da bi se na neki način izborili sa ovako gorućim problemom. Jer znate, po onom sistemu samo od sebe to sigurno neće moći da se desi, a kažem, frapantno je da smo svedoci da devojčice koje su tek stupile i koje su na pragu života već se suočavaju sa ovako ozbiljnim problemom. Možda bi to bilo drugačije kada bi imali jednu blagovremenu i ispravnu informaciju i edukaciju u školi. Ajde, molim vas, doktore, da iskoristimo priliku sad, ja vas molim, evo, vi ćete imati razumevanje za ovo što ću sad reći. Hajde da iskoristimo priliku da malo popričamo koju više o metodima kontracepcije u tom smislu. Bolje sprečiti nego lečiti. Absolutno. Ili bolje ovo znati, pa ne doći u situaciju raznih dilema, tema, roditelji, škola, okruženje, abortus, ne abortus, tako dalje, tako dalje. Jer samo još jednu veliku stvar da kažem, nije samo abortus posledica tih nezaštićenih odnosa i nekih informacija, nego i mnoge seksualno transmitivne, znači seksualno prenosive bolesti koje su uslovno u uvodu neke prekanceroze. Mi sada definitivno znamo da HPV virusi kao posledica tih čestih i nezaštićenih odnosa su uslovno, znači neće svaka žena koja ima HPV virus imati karcinom, ali svaka koja ima karcinom bila je u kontaktu sa HPV virusom. Znači, jedna opšta informisanost je, jer je u pitanju zdravlje nacije. Ja ne mislim da je išta važnije u ovom trenutku u državi od toga, jer se suočavamo pre svega sa brojem da nas sve manje ima, a kiretaže imaš sve više. Znači, imamo jedan paradoks da će nas bukvalo, da nas neće biti za A ja kažem, u moderno vreme postoje sve nekako, sve liberalnije, znači sve je dostupno, tu malo internet utiče i tako dalje, na slobodu ponašanja. U tom smislu, doktore, često menjanje partnera... Ali da vam kažem nešto, još vrlo bitno. U zemljama zapadne, posebno severne Evrope, gde je taj promiskuitet mnogo veći problem nego ovde,
ne dešavaju se ovako veliki brojevi prekida trudnoće. Zbog? Pa upravo zbog te dobre informisanosti, zbog dobre zaštite, zbog dobre preventive, zbog, znači zbog svega onog o čemu se, zašto se mi zalažemo, a to je da vi u zemljama tipa Finske, Danske, Norveške, sigurno nemate ni približno ovakav broj prekida trudnoće to kod mladih žena. Banja Luka, dobar dan. Dobar dan, hvala svi. Ja želim samo jednu konstataciju da kažem, a ta je, nisam te struke, pravnik sam po zanimanju, ali iz iskustva, evo već 60 godina, primijetio sam da sve osobe koje imaju pobačaje, dakle mlade djevojke ili tako do 30 godina, s kojima sam ja kontaktirao, su imale abortus u ranoj mladosti. To kasnije vrlo često se iskomplicira u nemogućnost donošenja trudnoće do kraja. To je ovako jedna konstatacija, a pošto ja vas gledam svaki dan, dozvolite mi za jednu moju zloupotrebu da pitam doktora za jedan savjet koji je jako bitan. A ta je, doktore, molim vas, sad ćete mi reći, ako biste imali vrlo kompliciranu operaciju na kičmi, da li biste išli u kliniku Atlas ili na Banjicu ili na drugu neku kliniku? Ovo je čista zloupotreba, ali molim vas, stvarno mi trebate savjet. Iskreno išao bi na Banjicu. Na Banjicu, zato što mislim da Institut Banjica... Institut Banjica bukvalno... može da odgovori na sve naše probleme, znači u tom institutu od direktora Zorana Bačarovića do svih ortopeda, su vrsni ortopedi, verujte mi, na ogroman broj intervencije, ne bi se nijednog trenutka ni dvoumio. Da. Tu čak može doći i do mogućnosti lumbalnog zamjene, lumbalnog pršenja. Pazite, ne postoji ništa u ortopediji što se radi u svetu da se ne radi na Institutu Banjica i mogu vam reći iz vrlo, vrlo iskreno po podacima vrlo relevantnih stručnjaka ne da ne zaostaju, nego u nekim stvarima na broj intervencija koje rade su drže primat u ovom regionu sigurno, delu Evrope, ali plašim, mislim, srećan sam da mogu da se mere sa najvećim ortopedskim centrima u svetu. I po broju i po kvalitetu urađenih intervencija. Ali kažem, ne, ovo nije zbog toga što sam sad kolegijalan, nego zato što sam vrlo objektivan. Evo, raspitajte se. Tako da ne bi nijednog sekunda razmišljao gde bih trebao da svoje zdravlje na neki način ispitam. Otišao bi na Institut Banjica. Doktore, velika vam hvala. Znate koliko ste mi pomogli? Ja sam već otišao sa ranjima prema Atlas. Ovo je za mene, ne znam kako. Hvala vam lijepa svima i pozdrav vama iz Beograda. Dakle, veliki pozdrav, zaista. Drago mi da ste zvali, drago mi da se muškarac javi pre svega. Pre svega, onaj prvi deo priče je vrlo, vrlo značajan, je li tako? Kako vi komentarišete taj prvi deo priče? Ovaj drugi savjet, to je nešto potpuno lično, ako tako mogu da kažem. Jedno sobstveno mišljenje, treba uvažiti mišljenje doktora Miloševića, jer zna o čemu priča. Ja sam imao prilike da posjetim direktora, čak smo se dogovarali i ja mislim da će doći do realizacije te priče. Oni su sada proslavili 60 godina postojanja, postali su institut, tako je, od bolnica u institut, to je veliki pomak, ko to razume, ali o svemu tome će biti priča kad gospodin doktor Bačarović dođe ovde, a već smo na putu da se to realizuje. Molim vas sada, to je apropo Banjice, lepo je reći koju lepo reč o ljudima koji to zaslužuju. Pogotovo što u poslednje vreme hajka i vika na lekare onolika. Ajde da čujemo sada vas, čuli ste o svedočenju iz Banja Luke, mišljenje jednog muškarca, eto, ja pitao da li muškarci razmišljaju o tome, da, odgovor je bio da, a sad smo imali i demonstraciju toga. Pa bilo bi zanimljivo da se uradi jedno istraživanje
zbog čega zapravo, koji su uzroci spontanih pobačaja? Ovo što je gospodin upravo rekao, mislim da mi nemamo nikakve istraživanja na tu temu. Obično se kaže, evo doktor će da kaže da spontani pobačaj nastaju spontano, je li tako? I da, iako je to jako teška tema, to je takođe veliki problem sa kojim se žene suočavaju i one često nemaju psihološku podršku, obično ih ne razumeju, kažu pa dobro, bit će bolje drugi put, možda nešto nije bilo u redu sa bebom i to zapravo ne daje ženama nikakvu utehu. Bilo bi dobro uraditi istraživanje da se vidi da li su žene koje su imale iskustvo spontanog pobačaja prethodno imale iskustvo abortusa. Abortus može da dovede, ne neminovno, ali može da dovede i do sekundarnog steriliteta. Dakle, o svemu tome naravno treba voditi računa i drago mi je što se javio gospodin i vidite da naravno i muškarci razmišljaju o abortusu. Ali to ne može li da to utiče na sterilitet? Često je prekid trudnoće uvod u kasnije dugotrajno, a ponekad i bezuspešno lečenje, jer ja to u šali kažem, one koje su u jednom trenutku bile ispred ambulanti za prekid trudnoće, samo se prebace na drugi kraj klinike gde onda leče svoj sterilitet. Ali ono što je frapantno jeste da je prekid trudnoće postao najčešći vid kontracepcije kod mladih žena. To se teo da pričam. I to je ono suština cela, da umesto sve uradimo da ne dođe do takvog stanja, a i ovo što ste lepo primetili, spontani pobačaj sigurno nisu izazvani sami od sebe, nešto je uzrok. Najčešće su to neke infekcije koje prolaze kod žene nesimptomatske. Znači, mi statistički znamo ogroman broj spontanih dolaze upravo zbog, recimo, infekcije hlamide, mikoplazme i ureplazme. To su tri bakterije koje su najčešće neprepoznatljive, zato što one svojim prisustvom ne prave nikakve simptome, pa da žena bude navedena da ode kod ginekologa, znači sva pecka, njize, krvarnica. Zato treba otići na pa to je ono što, onda, imate genetske predispozicije, hromoske aberacije. Nedovoljno je samo slegnuti ramenim i reći, eto, to se desilo, nego ja insistiram da se kod svakog spontanog prvo uradi histopatološka potvrda, da se vidi šta je bio razlog toga da vam kažem, jednom abortus je velika komplikacija, ali zamislite, imamo žena kod kojih se dešava 2 do 3 puta, ona po prirodi stvari budu uplašena svaki sledeći trudnoć. Tako da, to je ozbiljan problem i sa kojim, kažem, plašim se da ne izlazimo na kraj time što samo slegnemo ramenima i mislimo da će to neko drugi da reši. Da čujemo vas. Odakle vi zovete? Dobar dan. Halo, slušamo vas. Halo? Da, slušamo. Dobar dan. Halo? Dobar dan, kažem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Odakle zovete? Stišite, ljubim vas televiziju. Stišite televiziju da možemo normalno da pričamo. Alo? Slušamo vas, gospođo, izvolite. Alo? Alo? Halo, ali čujemo vas, izvolite, slušamo vas. Ja bih zabrala abortus. A od pedera i od onih što smeće da žene odbijala obrusuziju da se izdržavaju djeca. To je toliko jedna baka, doviđenje, prijatno. Ja sam nešto čuo jako slabo, ali ako sam dobro to razumio što je gospođa rekla, nešto je... Hvala vam puno, u redu je. Hvala i režiji što je nama moguće da sad pričamo bez ove jeke. Dakle, ako sam dobro shvatio, tiče se opredeljenja seksualne... Ako sam dobro čuo, znači da nešto je da to insinuirala gospođa, ali u svakom slučaju se uključila pa rekla da bi zabranila abortus, to je poenta te priče. Pa, da vam kažem nešto, ja mislim da zabranama vi ništa ne postišete. Znate, uvek će se... To bi bilo zakonska neka regulativa. Da, kažu da najviše sa alkohola pilo kad je bilo vreme prohibicije. Po prirodi stvari, našem čoveku je vrlo intrigantno kad je nešto zabranio, ne samo u pitanju zdravlja, nego u pitanju svega. Mislim da nekim zabranama ne bi mogli ništa, upravo bi se možda samo taj broj prelio u tim privatnim klinikama, bi bio povećan broj abortusa, jer žena koja je, ako je negde
spremna u glavi da uradi taj prekid trudnoćeg, što je najgore uraditi možda i u neadekvatnim uslovima, pa će to onda biti dodatni problem. Rešenje problema nije da se nešto zabrani, nego da se nešto u korenu saseča. To je da se priča s tim ženama i da se pre svega ne desi neželjena trudnoća, znači da se na preventivi radi, na zaštićenim odnosima, na uvođenju zdravstvenog vaspitanja u osnovne i srednje škole, da sve uradimo da ne dođe do trudnoće. Ako dođe do neželjene trudnoće, verujte mi, iz nekog svog iskustva, žena će naći načina, da vam ne pričamo o tome da se paramedicinske stvari dešavaju, da razne žene u unutrašnjosti Srbije preuzimaju na sebe ulogu, što je frapantno i 21. veki, a ne moramo i o tome da pričamo. Da se... Vraćarama? Pa ne samo vraćarama, to su postupci koji se vrše od neadekvatno i neprofesionalnog kadra i ljudi koji nisu upućeni u sve mogućnosti i komplikacije. Znate, ja kažem često da urađena intervencija na najopremljenijoj klinici od strane najboljih lekara u najoptimalnim uslovima nosi ogroman rizik. E sad zamislite kako se to sve dešava ako se radi u uslovima koji nisu ni približno takvi. Hajte vi, dobar dan, izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan, Šolga Zvanovog Brda. Izvolite, šta kažete? Pozdrav vama i doktoru. I imam puno pitanja, ali ću da skratim na nešto što je sad trenutno najbitnije mi u užoj i široj porodici. Prvo pitanje je, trudnica se porodila pre 20 dana. I porodila se, pošto je čekalo se 5-6 dana, kao da se otvori, pa nije, carski rez, i na kraju beba je rođena, malo je bila kao pomodrila i dobila je temperaturu posle nekih 4-5 dana, lečena u Užičkoj bolnici, s tim što sad kao nalazi pokazuju, imala je kao 2-3 bakterije koje nisu u startu rekli koje su, ali na kraju sad kad se ponovo vršila analiza, ispalo je da je klepsijela. I kad je traženo da se ide za Beograd, rekli su pa sačekajte još. I dete je već tamo još u bolnici, ne znam šta da se radi, oni tvrde kao da je zaradila i tu bolničku bakteriju plus toga, a treću ne govore šta je, s tim da je kao klepsijelu imala majka. Da li je mogla carskim porodom da dete dobije tu klepsijelu, to bi bilo prvo pitanje. A drugo pitanje, moja snaha je prvi porod imala carskim rezom. Sad je peti mjesec trudnoće i sad kao da dobija neke napone dole, ne završila je prošle nedelje, pardon, malo sam prehlađena, na vašoj klinici i rečeno je da je kao sa trudnoćom sve u redu, da ne smiju dole da čačkaju, ali kao da ima urinarnu infekciju i dali su joj antibiotike bez ikakvih analiza. I treću, moj zet operisao je varikocelu, s tim što je pre toga moja od sestre čerka je s njim u braku, imala je hipotireozu, pa kao lečena je sterilitet. E sad su rekli da i ta... Ajte, šta je pitanje za zeta? Pa tri pitanja, on evo ima kao ovu, imao infekciju hlamidijom i sad je operisao to u varikocelu, koliko je to problem sad za čeće s obzirom da je ona ima hipotireozu. Hvala puno. Hvala puno vama. Evo, krenut ću od ovog trećeg pitanja. Ajmo za zeta. Ovo za zeta. Pa, ja sam na neki način i odgovorio, prisustvo te hlamidije u kombinaciji sa mikoplazmom i sa ureoplazmom često bude uzrok steriliteta i kod muškaraca i kod žena. Znači, postoje sad adekvatni testovima kojima se pre svega te bakterije detektuju i kojima se leče. Varikocela jeste stanje koje često kod muškaraca može isto da bude uzrok steriliteta, udružen sa problemom koje vaša najmlađa ćerka ima, definitivno se nešto tu dešava. Međutim, kažem, hormonski status kod vaše ćerke verovatno će pokazati koliki je deficit tog T3, T4. U svakom slučaju, i zet i ćerka mogu da se jave u savjetovalište za lečenje steriliteta kod nas u frontu, pa ćemo da vrlo konkretno odgovorimo, jer ovako teško da možemo u par rečenica da znamo šta je tačno uzrok. Da li je to uzrok ili još možda nešto drugo. Što se drugo
pitanja. Shvatio sam čerka je sada u drugoj trudnoći prvi carski rez. Verovatno često pituju da li uvek carski rez ide posle prvog. U najčešćem broju slučajeva da, ali nije pravilo. Znači, jednom carski rez nije pravilo da uvek bude carski rez, ali to sad zavisi od akušerskog nalaza. I ono što je važno, ona je dobila, koliko sam shvatio, infekciju. To je ono zbog čega mi stalno insistiramo i dobila antibiotike. Ono na početku naše priče da u trudnoći je pogrešna predrasuda da se ne leče trudnice, često u situaciji kada trudnice imaju urinarne infekcije, a to su uglavnom mešane urogenitalne infekcije zbog blizine uopšte urogenitalnog trakta, često su infekcije mešane. Tako da uzimanje cervikalnog vrisa, vaginalnog sekreta, urina, urinokulture daje nam adekvatan, sigurno je ona urađen antibiograf. Kad ste rekli da su dali terapiju bez toga, prosto to se ne dešava. Svaki ginekolog zna da neće nikad posebno trudnici dati antibiotik, a da pre toga nije urađen antibiogram, jer često na tim rezultatima kada naše trudnice donesu ne znaju da sa druge strane je urađen antibiogram. Pa onda oni misle da to doktor nije video, pa je dao antibiotik bez antibiograma. Znači svakoj pacijentki i u Narodnog fronta i u sudu i u primarnoj zaštiti postoji antibiogram sa zadnje strane tog rezultata brisa. A kod prvog pitanja... Razbolila se beba posle 4 dana... Da, kažem nešto, ovako. To se otprilike negde nadovezuje na drugo pitanje. Užicu, verujem, sasvim svejedno. Porođaj sam po sebi je stanje koje zahteva jedan obzir i izaziva jedan veliki oprez kod nas. Znači, da li je 7 dana pre ili kasnije, to rešava akušer od akušerskog nalaza. Međutim, upravo kod žena kod kojih se nije pre i u toku trudnoće uradio, taj bris, cervikalni, vaginalni, urađena urinokultura, često žene dođu u fazu porođaja da pre toga imaju urinarne infekcije ili uopšte infekcije donjeg genitalnog trakta. Vi znate, carskim rezom ne možete da prenesete infekciju, međutim, inkontinencija postoji sigurno, znači, nije doktor bio kriv zato što je žena možda imala urinarnu infekciju ili ginekološku infekciju pre toga, ali kažem, klepsijela, klostridija, sve su to bakterije koje su same po sebi teške i za odraslog bića, a ne za bebu koja se tek rodila, koja još nije kontaminirana tim bakterijima. Tako da, vjerojatno, pedijatri iz tog razloga dete drže na oprezu, jer treba uraditi, kažem, po protokolu, a to su bakterije, kažem, koje su inače iziskuju dugotrajno lečenje, su vrlo retke i ono što je najvažnije, način lečenja kod njih je vrlo specifičan. Znate, vi kad imate bebu koja se tek rodila, imunološki sistem nije isti kao kod osobe koja ima 20 godina, koja bi to možda i sama bez leka uspela da prebrodi. Neko se javlja, dobar dan. Tako da je to razlog zbog čega beba leži u bolnici. To ste čuli sada, a da čujemo vas, odakle vi zovete. Da, izvolite, odakle zovete. Zovem iz Šapca. Izvolite, kako je u Šapcu danas? Htela sam, u Šapcu je perfektan dan, a htela sam prvo da pozdravim neki živjen doktor vas, jer vi ste tako reći moj brat, obožava vas. Pozdravljam goste i da pitam, za doktor imam pitanje. Ajte. Htela sam da kažem da imam 67 godina, 22 abortusa. Koliko? 22. I htela sam da kažem da su mi normalno uradili... Sve su izradili napolje, uradili su operaciju, stalno sam bolovala, stalno sam imala ciste, stalno sam imala tumore, stalno na kraju da bi u 42. godini izradili to sve. Jer ja sam se 22 godine lečila od tih upala. Međutim, meni je posle toga ispala veštika. Ja sam u Beogradu na GAK operisana, doktor Sivinčić je radio, on je, kako je to, gde on zakačio nju kad ja nemam ni jajnike ni matericu. To je trajalo 2 godine, 3, veštika je počela ponovo da proklizava. Hoćete mi samo reći, kako ja mogu, da li postoji neka mreža ili neki prsten koji može da zadrži tu veštiku da ne bi... Faktički, nema gde da se operiše više. Sve isečeno. Hoćete ostati samo na vezi dok ne završim ovaj razgovor, pošto ste rekli neke
Pa da ne kažem, ne znam kak, koji termin, ali spektakularne informacije. Ako mogu da kažem 22 abortusa... Da se ne hvali tim brojem abortusa, pa, da imaju ne teško. Ne hvalim se. Pa znam, šalim se, mislim, čak se i ne šalim, nego konstatujem. Ono što je sigurno razlog, jedan od razloga zašto ste tako mladi ostali bez materinskog uređaja, ta histerektomija, je možda i uvod vašeg trenutnog stanja, taj prolaps bešike i ta nemogućnost zadržavanja mokraće. Pretpostavljam da imate i te simptome, da ne možete da zadržite mokraću. Ne. Kad se nakašete, nosite teret, idete da, u stepnice. To da. A sve to ono što bi mi rekli već viđeno. Ali posledica svega toga je što na mestu materice, koja je na izvestan način prečaga, koja drži to karlično dno, treba uraditi jednu rekonstruktivnu operaciju koja se zove prednje i zadnje plastika ili vrlo je moguće da možemo običnim prstenom, tim prstenom da ali to je privremeno rešenje, da vas rešimo tih problema. Ali opet vam je savjet da dođete, se mi u ambulanti 4 upravo za takve slučajeve imamo ambulantu. Javite se, dole su divni doktori koji će... Možete mi samo reći gde je to? U Nanog fronta, slobodno. A u Gaku, tu sam je operisana. Pa ne znam da li ste kod nas ili ste u Višegradskoj. Vi ste spomenuli... Ja mislim da sam u Višegradskoj. Pa dobro, nema veze, gde god da ste operisani, ovo je u Nanog fronta. Dođite ambulanta 4, doktori se time... Znači, jedan vrlo rešiv problem, da li će se uraditi ta rekonstruktivna operacija prednje i zadnje plastike ili će se plasirati prsten, u svakom slučaju u odnosu na vaše stanje, odredit će lekari. Ali problem je rešio. Aj sad ovako. Hvala vam najlepše, ali hoćete mi samo reći da li treba uput? Pa treba, znate, ginekolog iz Doma zdravlja će vam dati u svakom slučaju uput, jer vi u svakom slučaju zahtevate kliničko lečenje. Znači, da li će se plasirati taj prsten ili se uradi operacija, to će zavisiti od nalaza našeg doktora, a vi samo u Domu zdravlja uzmite uput za Nanog fronta. A neće biti klasične operacije? Pa i ta sve je klasična operacija. Da, ja kažem rekonstruktivna zato što često žene u godinama kojima je urađena histerektomija pre svega imaju jednu predrasudu da ne treba da idu kod ginekologa. Da su se svih problema rešile time što su otklonili matricu i jajnike. Znači, to je pogrešno mišljenje. Ne, ja idem kod doktora. Pa kažem, ne pričam za vas, nego inače, ali ginekolog u Domu zdravlja će tačno znati zbog čega vas šalje, daće vam uput i problem će biti rešen. E sad ovako, ja ću napraviti jednu paralelu, ako mogu tako da kažem. Mi ne znamo, kada se napravi 22 abortusa, ne kažem samo zbog ove gospođe, nego jedan ili 22, ne znamo koliko smo potencijalnih olimpijskih pobednika lišili mogućnosti da to postane. Ajde da tako blago da kažem. Je li tačno? Pa, apsolutno. S tim u vezi, jedan dečko koji živi u Subotici, nas je obradovao zlatnom medaljom. Jeste je digresija, ali ja ne želim da to propustim, a da ne najavim. Neko će reći, evo ga, sad to on radi porodično, privatno. Ne, nije, naprotiv. Dakle, tiče se svih nas i možda je u nekoj direktnoj vezi sa ovim o čemu pričamo. Hajde da damo šansu svakome da može da pokaže zašto je bio predodređen da dođe na ovaj svet. Ja samo da se nadovežem, to ja sam, gospođo Milić, pokazujem jedan veliki poster. To su bebe koje nisu trebali da budu rođene. Upravo to. I koje su sad divne, krasne i sjajne, pre svega deca i verovatno većina od njih će... Davor Štefanik, naš zlatni olimpijac iz Subotice, je bio ovde samo zbog ovog intervjua. Hvala mu na tome. Dao je našoj novinarki Mirjani Pavlović, zvanoj Beka, koja je s njej razgovarala. Večeras to možete ovde na ekskluzivno na našoj televiziji. Sljedeće nedelje će to biti i na BN televiziji. Dakle, večeras u 9 sati, nemojte to da propustite, da vidite tu divnu priču. Ovog puta samo najava, kratka, 30 sekundi, broj 2 za sve nas, da vidite šta bi trebalo da večeras svi zajedno gledamo. A stalno razmišljite o tome, o onom o čemu ceo dan danas pričamo. Da li i ko smo mi, da ne damo šansu nekome da pokaže zašto i zašto je trebalo da bude stvoren. Ili ovo što je doktor rekao. Hajde da pogledamo. Ostane jedan veliki šampion. Broj 2, tako je. Zaista svi su me izljubili, čestitali mi i onako kao da sam ne znam šta uradio, mislim, jesam. Ali jednostavno, meni je to bilo normalno. Pa me pitao kakav je osjećaj kad si stao na postolja. Meni sve to onako,
sveže bilo, pa rekao, kao kad sam prvak države, isto stanem na postelje, a daj, kao, nemoj da pričaš. Ali stvarno mi je takav osjećaj u tom trenutku bio. Ili ovde, kad se recimo, kad postanete prvak države, ili isto plaču, kao što je Ermenac plako, ili... Ne, ne, ne. Ove, pa dobro, ko gubi ima pravo da se ljuti. Oni koji prate ovaj serijal znaju, primetili su vjerojatno ove će i doktor pita isto, gde je ovo, gde je ovo, evo je presni studio Natalije Ivice u JRB-u, to je Jugoslovensko rečno prostranstvo Kneza Miloša i ovo je zaista jedan sjajan prostor. Naravno ćemo mi snimati dalje i u hotelu Radmilovac kad god to bude bilo prilike, ali evo dobili smo sada šansu da se i ovde ovo na neki način radi, pa eto s tim u vezi je najave u tom smislu bilo bi interesantno pogledati. Videli smo sad ovo, ja sam to nekako povezao, ali... Pre svega skroman... A šta da se tamo pred nekoliko, par decenija majka odlučila... A oni su iz skromne porodice, mogla da dođe od toga ovako, je li tačno? Vi kažete sada. Pa evo i gospođa je izrazila jednu veliku grižu, ali to je apropo one naše priče da je prekid trudnoće je bilo najčešći vid kontracepcije pre i sada, a da učinimo sve da to ne bude... I dalje tako. Znate, ja sam siguran da 22 put uraditi abortus je toliko veliki rizik da... Ja smijem da kažem, dva fudbalska tima. Pa, upravo ste mi sada izvukli. Pa dobro, ja ću da kažem. Metode kontracepcije, doktore, prirodne, hormonalne, hemijske, ja sad čitam, nemojte misli, sam baš sve naučio napavit. Intrauterusni... Intrauterine. Kako, kako? Intrauterine. Pa... To su te spirale. Mehaničke barijere. Pa dobro, ja samo kažem, ali sve to... Sve su bolje nego doći u fazu, ako uopšte postoji termin neželjena trudnoća, ali... Ako postoje. Nažalost postoji. Ali ono što je suština u odnosu... Svaka pacijentkinja je priča za sebe. Vi u odnosu na godište, na status, na pre svega njen fizički, pričamo fizičkim karakteristikama, vi ćete se odlučiti za jednu vrstu kontracepcije. Najčešći je ovaj oralna kontracepcija, zato što je ono iz oslog i najkomotniji. Žena u određeno vreme pije tabletu i zaštićene. Uglavnom je zaštićena. Moram samo da još jednu malu digresiju navedem. Prvo, ovo nisu sigurni načini zaštite. Ovo su mogući načini zaštite. Često nam se dešava da žene i pored upotrebe kontracepcije da se desi trudnoća. Znači, ono što je važno da kažemo da je mnogo manja mogućnost da žena ostaje u drugom stanju ako koristi kontracepciju nego ako je ne koristi. Međutim, ne postoji sigurna zaštita i to je ono što žene trebaju sigurno znati. I ono što je još najvažnije, da se ne usuđuju da tu kontracepciju uzimaju onako što bi se reklo odokativno ili ono šta njena drugarica pije ili šta njena prijateljica koristi, zato što jedna stvar može da odgovara, posebno kod tih oralnih kontraceptiva, prvo su vrlo bitne ozbiljne pretrage u smislu hormonskog statusa žene, jer svaka žena ima potrebu... Ili devojčice. Ja pričam i devojčicama, zato što i onda ima još jedna zabluda. Većina od njih koristi kontracepciju da bi rešila još neke druge probleme, a to su pitanje gojaznosti, maljavosti, kvaliteta kose, kože. Znači, tu ima jedan ozbiljan problem, znači, to je hormonska terapija, sa njom treba biti vrlo obazriv, svaki ginekolog zna koliko je to ozbiljna stvar i pre tako jedne ozbiljne odluke treba uraditi i ozbiljne analize. Znači, nikako ne savjetujem mladim ženama i mladim devojkama da te tu kontracepciju uzimaju na bazi iskustva njenih drugarice, njenih prijateljica. Zato ovo treba uvesti u škole, pa to o tome pričati na času. Jer vi sad imate na tržištu otprilike preko 50 nekih uslov kontraceptive i nije sve jedno koji će žena da koristi. Kažem, ozbiljan savjet u razgovoru samo sa ovlašćenim licem, a to je ginekolog, stručno lice koje će dati adekvatnu terapiju. Sve ostale kontracepcije su manje više na istom principu, znači njihova osnovna uloga je da se ne desi ta trudnoća, ali nije sigurna zaštita i pre svake upotrebe se konsultuje sa ginekologom. Ja sad znam da nismo pustili vremensku prognozu, a znam i da neko čeka iz Niša. Ajde ako možete samo u par sekundi, dobar dan, Niš, Beograd vas zove. Halo, Niš. Jeste tu? Kao glasanje za pesmu Eurovizije.
Belgrade is calling, međutim Niš is not answering. Šalim se, naravno, i idemo da vidimo brzo vremensku prognozu, vraćamo studiju da se lepo ispozdravljamo i da zakažemo novi susret i sa vama posebno, ali sada vidimo kako izgleda vreme danas, vidimo kako je, lepo je, ali da vidimo šta će biti do večeras. Ako ima, ima. Ako nema, vraćamo se našim pričicama. Ništa strašno. Recite mi sad ovako, bili ste po prvi put ovde, sedeli smo za ovim stolom, ćaskali smo, čujete i naše gledalce, gledateljke. Meni drago su jedni i drugi danas bili zastupljeni. Kako vi sad sve ovo doživljavate? Da li mislite da je snaga medija tolika da može da utiče na sve o čemu pričamo? Odnosno, šta vi mislite o tome, o čemu doktor i ja stalno pričamo ovde već godinama, tako doktore, o uveđenju zdravstvenog vaspitanja u školu, upravo kad su ove teme u pitanju. Ja mislim da je uloga medija jako važna, to dokazuje i moje obrazovanje, pošto sam ja i komunikolog po struci, tako da smatram da su mediji izuzetno važni, da je njihova uloga i tekako bitna, posebno zato što nije svima dostupan internet i elektronski mediji kao što je televizija i vaša emisija gde se vrlo ozbiljno razgovara o pojedinim temama je izuzetno važna. Što se tiče uvođenja seksualnog obrazovanja u škole, takođe smatram da je to izuzetno važno i da je važno uvesti seksualno obrazovanje od nižih razreda osnovne škole. Znači, mislim da je period koji se govori, srednja škola, sedmi i osmi razred, dosta kasno, deca je dostupan internet, znači, po nekim statistikama koje imamo, znači, deci su dostupni svi sadržaji na internetu od tog momenta kada dobiju ruke mobilni telefon koji ima konekciju sa internetom, vi sad razmislite koji je to period, to je 8 ili 9 godina. Znači, nama je jako bitno da se uvede obrazovanje, ali seksualno obrazovanje, ali jako bitno koji sadržaji će da stoje u obrazovanju. Znači, na tome je potrebno da radi tim stručnjaka. Znači, ja bi lično dodala uz ovu našu priču da jeste važna priča o zaštiti, ali ne vidim zbog čega bi deca uzrasta 13 i 14 godina ulazili u seksualne odnose. Treba apelovati da dođe do pomeranja granice ulaska u seksualne odnose, radi upravo radi očuvanja reproduktivnog zdravlja i reproduktivnog potencijala, da bi kasnije, kada dođe vreme za trudnoću, ta trudnoća mogla da bude uspešna. Znači, mi govorimo ne samo o abortusu, mi govorimo o spolno prenosivim bolestima, znači kod dece koji imaju 13 i 14 godina. Hvala vam puno, došli smo do samog kraja našeg današnjeg druženja. Mila Todorović iz Centra za reproduktivnu etiku za bebe, hvala još jednom. Hvala vama. Gospodine, posebno je bila draga što je bila naše gošće. Hvala zaista oboma. Doktore, vidimo se vrlo brzo ponovo. Nismo stigli opet mnogo toga da pokažemo, prikažemo i da pričamo o čemu smo planirali, ali naravno uvek imamo pred nama sledeća druženja. Vama hvala što ste danas bili ovde. Ja mislim da je bilo korisno. Obostrano. Prijetno.